doktora u subotu dan doleće iz daljine silomati ovog kraja čekaju da sunce sine, čekaju da sunce sine. Joj, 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 joj. Za Beograd, firmom Krstić, upravo se narod sprema. Razloge za Putina samo sreće valjda nema, samo sreće valjda nema, nema. Joj, nesrećni sam od malena, od sve muke pesme pevam. Da sve ovo samo snevam. Joj, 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 joj. Poručili su Krstić da im pukla guma na putu. Pukla guma? Jasno. Lažu. Pukla je, Čiča, pukla je. Šta? Ti znaš? Ma otkud ti znaš da je pukla? Prošli put sam zbog njih zakasnio na audiciju. Slušaj, poručiti njima da ima da poštuju autobuski red. Razumijem. Ako su objavili da kreće u 5, ima da bude u 5. Upravo. I ni minut kasnije. To se mene ne tiče. Ali izgleda da mene više nema leka. Evo mlaci ti izvući ćeš se. A to mi je i krivo, što sam tako reći u najboljim godinama. Vi ste se bar naživjeli. Pa nije šteta trpnem, jel? Nisam to mislio. Ma jebem li ti oca Mangulskog? Prijed od mene. E tamo. Narode, pa gde si zapeo? Polako, narode. Molim vas, kad vas lepo molim. Vidite pluća. Ostavite vi izvinjenje, ja živim od pevanja iz pluća. Otvaraj! Gdje si? Unutra. Jesi za vas prednja vrat? Pa zadnje su zatvorene. To znači da treba da pričekaš, a ne da juriš na prednje. Aha. Neće to izdržati, znate. Hvala što si mi rekao, ja nisam znao. Tata, da puštam! Puštaj, sine.